Isus nikad nije uzaludno birao ilustracije ili scene. Vrata su jako bitna u našem životu. Ja se sećam da sam bio radio na drugom kontinentu i da smo jednom imali priliku da diskutujemo o nekim međuljudskim problemima i zaključili da su ti međuljudski problemi došli zbog toga što je neko imao ključeve vrata koje nije trebao imati. I čim vi imate ključ od vrata, vi imate kao neki autoritet više od nekih drugih koji te ključeve nemaju. Jedini je problem kada vi govorite o večnom životu, činjenica da niko od nas ključ za vrata koje otvaraju nebo nema. Pa da vi imate i neku titulu, da ste uspeli nešto specijalno u životu, kad dođete pre ta vrata ovde, onda smo svi u istoj situaciji. Mi ne otvaramo. Bog otvara. I on će reći samo dve stvari. Dobrodošao, uđi u radost gospodara tvojega, ili će možda reći, ne poznam te. To je sve. I jako volim što je na ovoj sceni imamo ono što je ostalo najbitnije od svega. U suštini, pitanje večnog života je pitanje da li će nam vrata biti otvorena ili neće biti otvorena. Ukoliko su nam vrata otvorena, onda je i ovaj program bio koristan, jer je potencirao na ono što je najbitnije. Rekao bih da su sve misli izrečene kroz usta naše dece bila neki podsjetnik od onoga što Bog želi za svakoga od nas. Ali za mene je najveći utisak ostavila čitava scena lupanje po vratima i prihvatanje, ali kasno prihvatanje saznanja da veza nema nikakvu vezu, protekcija ne može ništa da znači, da uspeh ili talenat, Bože, pa s tobom smo čak i đavola izgonili. I to ništa ne vredi. Jedino što vredi, smo to najverovatnije zapamtili, je da li mi poznajemo onoga koji će nam otvoriti vrata ili ga ne poznamo. Zbog toga bih želeo da vam ukratko naglasim neke činjenice koje su zato vezane. Prvo, za mene je jako bitno da znamo da je život večni, da upoznamo našeg Oca, jedinoga i istinitoga Boga i onoga koga je On poslao, Isusa Hrista. Efescima 3. glava 17. stih nam kaže i potvrđuje istu činjenicu. Nema drugog puta. Sve se svodi da svi moramo proći kroz ista vrata. Nema drugoga. Dakle, možemo mi da filozofiramo i da objašnjavamo kako god želimo hrišćanstvo, jedino je činjenica koja sleduje svima nama, a to je da moramo proći kroz ta vrata. Od 17. stiha. Da se Hristos useli verom u srca vaša, da budete u ljubavi ukorenjeni i utemeljeni, da biste mogli razumeti sa svim svetima šta je širina i dubina i visina i poznati pretežniju od razuma ljubav Hristovu, da se ispunite svakom puninom Božjom. Bez tog najosnovnijeg poznanja, kako se ovde kaže, i da poznate pretežniju od razuma ljubav Hristovu, da se ispunite svakom puninom Božjom, mi nemamo šanse da prođemo kroz ova vrata. Što drugim rečima znači za mene, sav naš trud je više nego uzaludan. Imamo ovde u jednoj knjižici, kada sam bio mlad, ja sam učio kako se povezuju knjige kod mog oca, pošto je moj otac bio obućar i bilo je jako puno, kako bih ja to rekao, kože, ostataka, otpadaka kože. I ovo je jedna od najdragocenijih knjiga koju ja imam. Sad je više čitam na kompjuteru, a moja žena to nosi sa sobom, ali mogu reći da je nešto što je neophodno uvek imati sa sobom. I pozivam vas kad god možete da uzmete knjigu Put Hristu. Jedna od najznačajnijih za mene tekstova u toj knjizi je ovaj citat koji se nalazi na 13. strani malog izdanja. Drugo poglavlje. Potreba nam je spasitelj. Slušajte kako je to lepo objašnjeno. Svojom snagom
ne možemo se izbaviti iz ponora u koji smo pali kroz greh. Težnje našeg srca su zle i mi ih ne možemo promeniti. Ko će čisto izvaditi iz nečistog? To je biblijski izraz, biblijski tekst. Jer telesno mudrovanje neprijateljstvo je Bogu, jer se ne pokorava zakonu Božjemu niti može. I sada zapazite ovo. Vaspitanje i obrazovanje razuma i volje. Svi ljudski napori imaju svoj delokrug, ali su ovde sasvim nemoćni. Koliko puta tražimo greške kod naše dece, kod našeg bračnog druga, kod komšije, kod brata u razredu, kod starešine, kod pastora i smatramo da bi bio život bolji ukoliko bi se ta osoba promenila, makar za malo. Jer ima nečeg što ne možemo podneti. Smeta nam, što mi kažemo, ide nam na živce. Ima neka stvar koja nam ne odgovara i mislimo da bi svet bio mnogo, mnogo, mnogo bolji kada bi se makar to promenilo. Ali znate šta da vam kažem? Ukoliko biste uspeli da vas pitate sve moguće, i vašeg bračnog druga, i vašu decu, i starešinu, i pastora, i predsjednika generalne konferencije, znajte da to vaspitanje ništa neće da učini da biste se prošli kroz ova vrata. Svo moguće vaspitanje, sve moguće diplome, svi vaši napori da ljudi oko vas i vi sami da budete bolji, čine da ovde ne možete da prođete. Dakle, ovde se kaže lepo, vaspitanje i obrazovanje razuma i treniranje volje. Dakle, čak i volju ako hoćete da date maksimum sa svoje strane. Svi ljudski napori imaju svoj delokrug. Sve to dobro. Nije to loše da vaspitavamo jedni druge, što kažemo, i posebno nas same. To je jako bitno da vaspitavamo nas same. Ali i vaspitanje i treniranje volje i razuma i svega mogućeg na ovom mestu pokazuju da ne vrede dovoljno. Jer maksimalno što mi možemo postići je uvek ispod minimalnog zahteva za ulaz u Božje carstvo. I zato on kaže, svi ljudski napori su ovde, pred ovim vratima, sasvim nemoćni. Oni mogu izazvati izvesno poboljšanje. To je moguće. Da se malo popravimo, da zakrpimo, kako kaže moj otac, i stavimo malo gips, malterišemo i onda ispalo je lepo. Ali je zgrada ostala stara. Sjećate se kako kaže Isus, staviš novo vino u stare mehove. I koji je rezultat? Ničega nema. Ničega nema što vredi. Oni mogu izazvati izvesno poboljšanje u navikama, ali ne mogu da promene srce. A da bi se ušlo, prošlo kroz ova vrata u večni život, potrebno je promeniti srce. Ne mogu promeniti srce, ne mogu da očiste tajne pobude koje pokreću život. To smo govorili u lekciji o zavisti, ljubomori, o svemu onome što je ljudsko. Da bi čovek promenio svoje grešno stanje i da bi se posvetio, potrebno je da na srce deluje jedna sila, ne njegova sila, nego božanska sila. I da ta sila deluje iznutra u njegovom srcu, da dođe jedan nov život od gore. Vidite čitavu razliku. Da dođe nov život od gore. Ta sila je Isus Hristos. Ako njega ne poznamo, sve ovo je uzaludno. I jako volim onaj sistem, okrenete lampu, svetli. Probate s druge strane, okrećete, ništa ne svetli. Zbog čega? Zato što ne poznajete Isusa Hrista. Niste dobili silu od ozgo. Nismo dobili silu od ozgo. Da uključim i mene za sve to. Da bi se čovek promenio, on mora da dobije novi život od gore. Jedino božanska milost može da oživi uspavane, plemenite, duševne sposobnosti i da nas uputi Bogu savršenoj svetosti. Sam Spasitelj kaže, zaista ti kažem, ako se ko nanovo ne rodi, ne može videti Carstva Božjega. Sami, bez novog rođenja, možemo samo, kako kaže naš narod, poljubiti vrata. Dođemo do vrata,
vidimo, nema dalje. Nema ulaza. Ulaz je za one koji su upoznali Isusa Hrista. Zato je potrebna ne samo propovjed, jer propovjed je sama po sebi dobra. Zato je potrebna ne samo crkva, jer sama, crkva je sama po sebi dobra. Ja vam nikada neću reći, a nisu bitne propovjedi, nisu bitne crkve. Crkva je jako bitna i dolazak u crkvu je bitan za mnoge stvari, ali je to totalno nedovoljno. Ono što je jako bitno, a to je da u našem svakodnevnom životu odredimo dovoljno vremena za druženje sa onim koji nam može dati na poklon novi život. Na poklon. Nikakav naš trud neće učiniti da budemo bolji i više kvalifikovani. Evo da vam pročitam jedan drugi citat koji se nalazi u knjizi Maranata, koji kaže: jedino poznavanjem Boga se možemo spremiti da ga susretnemo prilikom njegovog dolaska. Ali mnogi od onih koji kažu da veruju u Hrista ne poznaju Boga. Mnogi, sad neću da stavim procente, ali to znači mnogi. Slika je ovdje data od 10 devojaka, 5 i 5. Kad bi bilo samo da Isus ispričao priču o dve devojke, mi bismo rekli, pa dobro, ima ih različitih. Ali ovdje je ipak rekao da od jedne izvesne količine, od 10 osoba, 5 su zaboravili ono što je najbitnije na nivou religije. Provedeš vremena u crkvi, 40 godina si adventista, poznaš Bibliju od prve Mojsijeve do otkrivenja, a nisi zapamtio ono što je najbitnije. Nisi pronašao tajnu spasenja i večnog života. I zato ona kaže ovdje, mnogi od onih koji kažu da veruju u Hrista ne poznaju Boga. Oni imaju samo površnu religiju. Oni ne vole Boga. Oni ne proučavaju njegov karakter. Zato oni ne znaju kako da ukažu poverenje, kako da gledaju na život i kako da žive. Oni ne znaju šta neumorna ljubav znači ili kako se hoda sa verom. Ne uspevaju da shvate da oni moraju prvo da dobiju pre nego što mogu druge obogatiti. Mudrost ne može otkriti Boga. Mnogi su govorili vrlo elokventno o njemu, ali njegovo razmišljanje ne dovodi ljude bliže njemu, zato što nisu u uskoj povezanosti sa njim. Predstavljajući sebe da su mudri, oni postaju ludi. Njihovo poznanje Boga je nesavršeno. Drugi element koji bih želao da podvučem u ovoj priči je tekst ili izraz koji su upotrebile lude devojke. Dajte nam od ulja svojega. Ulje je lična stvar. Ulje se ne može podeliti. Povezano sa Bogom vredi samo za mene. Ja ne mogu ništa učiniti za moju decu. A ja bih tako rado da moja povezanost sa Bogom ipak bude od neke vrednosti za njih. Vrednost je velika jer će oni, videvši moju povezanost, naučiti od mene. Ali ja ne mogu da nadoknadim ono što oni moraju uraditi, a to je da se sami povežu sa Bogom. Bez te lične, konkretne veze sa Bogom, oni nemaju šansu da prođu kroz ova vrata. I zbog toga najvrednije vaspitanje je vaspitanje lične pobožnosti. Dati želju, staviti želju, zagolicati interes onih koji su oko nas, naši mili i dragi, da svako ima tu ličnu pobožnost. Sjećate se one pesme: Bože moj, daj mi onu pravu veru, koju je imao Avram, koju su imali svi veliki heroji vere. Ali ja moram da imam moju veru, ja ne mogu da se zadovoljim sa verom Avrama. Kao što i ovdje kaže, isto čitam, Ellen White kaže: potrebna nam je ličan spasitelj. Mi ne možemo kroz naše traženje naći Boga, ali je on sebe otkrio kroz svoga sina, koji je odsjaj očeve slave i prava slika njegova. Ako želimo poznanje Boga, moramo upiti Isusa Hrista. Znate kako to znači? Kao sunđer kada upije, isto tako i mi moramo upiti
Isusa Hrista. Živeti čist život kroz veru u njega kao ličnog spasitelja će nam doneti jasniji i širi koncept o Bogu. I ovo što su naša deca prikazala je izvanredna prilika da se podsjetimo da svakodnevno moramo koračati sa Bogom. Enoh treba biti naš uzor i model. Jer je on hodao svakoga dana. Znate kako to dođe? Hodati svakog dana to je prepustiti Bogu terete od prošlosti i hodati rasterećenje jer je Bog uzeo sve. Ukoliko danas nosite ono što je bilo juče i prekjuče, to znači da ne poznate onoga koji je izvor svakog života, sile, snage. Nama je potreban onaj koji ima rešenje i koji nam daje snagu za danas. I za sutra to nam nije dovoljno. Nama je potrebno ponovo doći na izvor. Svakog dana je potrebno imati tu usku vezu i poznati Boga kao svog ličnog spasitelja. Da napomenem još nekoliko stvari koje mi izgledaju bitne u ovome tekstu, mogu reći da često danas, kada razmišljamo o 10 devojaka, možemo videti da hrišćani imaju ne tako jednostavno shvatanje svih ovih događaja. Ja sam počeo da to razumem kada sam sreo ljude, hrišćane, u Francuskoj sa kojima sam razgovarao i koji sebe tretiraju da su vrlo revnosni hrišćani, da su praktikanti, kako se to kaže u Francuskoj, koji redovno idu u crkvu svake sedmice, u njihovu crkvu, to nije bila moja crkva, ali koji jednostavno smatruju da Isus Hristos neće ni da dođe. I oni, kad sam ja njima postavio konkretno pitanje, oni kažu, mi mislimo da Isus Hristos neće da dođe. On je nama poverio zadatak da mi uspostavimo njegovo carstvo na ovoj zemlji. I ja sam počeo onako da se bunim, jer mi to uopšte nije bilo jasno, pošto znam poruku Biblije. Ali za njih je to bilo tako. Oni imaju dovoljno mudrosti, dovoljno snage, dovoljno, kako da kažemo, intuicije da u svakom trenutku otkriju ono što je potrebno bez Božje prisutnosti. Ali ja bih želeo da vam kažem da kad otvorite ovu knjigu, Matej 25. glavu, i pročitate prve tekstove, za mene je nešto što je jako, jako značajno. Tada će biti carstvo nebesko kao 10 devojaka koje uzeše žiške svoje i iziđoše na susret ženiku. Sam pojam uzeti žiške i izaći na susret znači da smo spremni da izađemo iz monotonije života. Da li se sećate onoga što je napisano u 2. Petrovoj poslanici 3. glavi? Gde apostol Petar kaže, pazite dobro da vas ne zbune oni koji kažu od kada znamo veka i sveta ništa se nije promenilo, uvek je sve jedno te isto. A ja bih vam rekao da je ova priča napisana za one koji su izašli na susret ženiku. Ako pogledate, ima tako puno hrišćana koji nisu uopšte ni izašli na susret ženiku, niti smatruju da će jednog dana izaći na susret ženiku. Njima je Isus Hristos jako dobar za Božić, hajde još i za Uskrs. Jeste da im je to malo komplikovanije jer bude 40 dana pripreme pa ima izvesnih restrikcija, ali ukupno to se završava tu. A dalje Isus Hristos, pa jednostavno, oni imaju svoju rutinu. Oni znaju šta je interesantno, oni imaju svoje zadovoljstva. Oni će da se žrtvuju, da rade ko ludi u nedelju, ponedeljak, utorak, sredu ili ne znam ja četvrtak i onda će uzeti dva dana slobodnog i uživati. Rasturiti sami sebe, koliko sam ja puta video. Uništiti sami sebe zbog želje za uživanjem. A ni u kom slučaju neće razmišljati da je potrebno izaći iz rutine. Drugim rečima, ja smatram da je ova priča napisana za one koji čekaju Isusa Hrista. A ne za one koji o tome pojma nemaju. Dakle, vrlo je lagano reći, mi smo mudri, a ostali su drugačiji, da ih ne okarakterišemo kako jesu. Ali priča lepo kaže,
Oni koji su izašli da čekaju Isusa Hrista, među njima ima i mudrih i ludih. Ipak je to ozbiljna stvar. Da je neko odlučio da uprkos svega onoga što ga okružuje izađe iz monotonije života i da počne da živi drugačije, da izađe na susret ženiku. I znate šta, takvima je apostol Pavle kaže, ako mi se sve žrtvujemo za izvestan dolazak Isusa Hrista, a toga ne bude za nas, pa onda smo najnesrećniji od svih mogućih. To znači mi smo odlučili da se žrtvujemo od svega što ovaj svet daje i u isto vreme mi dobijemo ništa, mi dobijemo zatvorena vrata. Zamislite kolike žrtve za jadan kraj, za jadan završetak. Zato smatram da je ova priča o 10 devojaka priča o meni i o tebi. Šta to znači ustati, kao što kaže ovde tekst, koje uzeše žiške svoje i izađoše na susret ženiku? Šta to znači? To znači da ćemo mi promeniti naše vrednosti. Uzeti žižak, kao što smo rekli u tekstu iz Solunjanima poslanice 5. glave, je prihvatiti svetlost. Prihvatiti da nam je nešto potrebno drugačije od onoga što živimo normalno. Kao što je i Ellen White napisala u knjizi Put Hristu, nama je potrebna svetlost. Nama nije potreban razum, jer naš razum je nedovoljan da shvati tajnu božanstva. Nama je potrebna svetlost, superiornija od one što mi možemo našim razumom da ostvarimo. Što više starim, sve više vidim da mi moj razum nije dovoljan čak ni samo za mene. Jer toliko puno sam počeo da zaboravljam, da budem organizovan, da ne znam ja šta, i strepim šta će biti sledeće. A znam da postoje izvesne obaveze i moram da uradim ono. I ono što sam ja radio ranije u 30 godina, onako, odjedared, bez ikakvih razmišljenja, sad mi treba vremena. I nikako da kažem da sam ja sa mojim razumom dovoljan sam za sebe. A kamoli za druge koji me okružuju, a kamoli za neku svetlost koji dolazi od ozgo, pa ako ja uzmem moj žižak i izađem na susret, to neće biti ništa. To će biti tama u tami. Ako slepog vodi, gde će stići? Rezultat je vrlo jasan. Kada kaže uzeše žiške svoje, to znači uzeli su na poklon svetlost koja dolazi od ozgo. Što kaže apostol Jovan u njegovom evanđelju, prva glava, mi to kažemo, uzeli su Duha Svetoga. A znate šta je uloga Duha Svetoga? A kad on dođe, utešitelj, on će vas uputiti u svaku istinu, jer neće govoriti o sebi, od sebe, nego će govoriti ono što vam ja kažem. Evo stiha iz Evanđelja po Jovanu, prve glave. U njoj beše život, u toj reči, u Isusu Hristu. I život beše videlo ljudima. I videlo se svetli u tami i tama ga ne obuze. A šta je rekao Isus Nikodimu? Ima ljudi koji ne vole mnogo svetlost. Zbog čega? Zato što su njihova dela bolja za tamu, jer ukoliko slučajno izađu na videlo, neće valjati. To je otprilike izraz Isusov za Nikodima. Što dakle znači? Da sva priprema za spasenje, to nije priprema mog truda, mog rada, moje inteligencije, moje mudrosti, nego je priprema povezivanja sa Bogom. Da svetlost koja dolazi od ozgo može obasjati moj život. I zato apostol Pavle kaže, ali mi nismo deca tame, da hodimo po tami, mi smo deca videla. I zato trebamo biti spremni, jer će dan doći kao lupež noću. Iznenađenje. Ja mislim da kada hrišćanstvo bude dovoljno stabilno, postane, kako da kažemo, slično čoveku i da ne pravi nikakvih problema nikome, onda više nema šta da podeli sa drugima. Jer hrišćanstvo jedino može doneti dobra drugima kada to bude
hrišćanstvo inspirisano svetlošću koja dolazi od ozgo. A kada je hrišćanstvo inspirisano svetlošću koja dolazi od ozgo, ono će u tami svetliti. I to će u izvesnim trenucima i smetati. Jer oni koji žive u tami, oni više vole da budu na miru da bi uživali u tami. Zato Isus kaže, vi ste videlo svetu. Znate šta to znači? Vi ste videlo svetu. Ukoliko imate žiške spremne, žiške ne vaše, jer naša svetlost je tama. Ne vaše žiške, nego žiške nebeskog Oca. I zadnja stvar koju sam hteo da napomenem iz ovog teksta, dozvolite samo trenutak, zatvoriše se vrata. Ja se jako radujem što se vrata zatvaraju. Jer mi je dosadilo već da čekam da dođe kraj zlu. Da dođe kraj problemima. Potrebno je da neko kaže stop. Ne može dalje. Nama je potreba neko koji će reći svrši se. A kad on bude rekao svrši se, kao što kaže i knjiga Otkrivenja, ima vrata koje su otvorena i koji niko ne može da otvori, a ima vrata koje su zatvorena i koji, kako sam to rekao, ima vrata koje su otvorena i koji niko ne može da zatvori, a ima vrata koje su zatvorena i koje niko ne može da otvori. I ja vam garantujem da u svemiru neće biti više, tako kaže Biblija. Ljubav je pokazala sve što je trebalo pokazati i ne može dozvoliti bez prestanka da se nesavršenost umeša u večnost. Ljubav je pokazala dovoljno strpljenja i dala svima prilike. Ali željno očekujem trenutak kada će se desiti ovo što se desilo, vrata će biti zatvorena. Ne zato da bi ja bio radosan što moj brat nije mogao da uđe unutra. Ja sam radosan zbog zatvorenih vrata, pošto dolazi trenutak suda. Psalam 96. Neka se veseli polje, neka pljeska more, drveća šumska, nek se raduju, jer dolazi Bog da sudi zemlji. Kako sad to? Kako se radujemo da dolazi Bog da sudi zemlji? Sudit će narodima pravo, po istini svoje. Jako lep psalam, jako lepa pesma, jako lepe reči. Da nam kažu jednostavno ono što je jako bitno. Mi imamo danas da kažemo jednu bitnu stvar. Grehu će doći kraj. Nema rešenja sa strane čoveka. Bog jedini ima rešenje za ovu planetu. Bog je u svojoj inteligenciji već to napisao hiljadama godina unapred. I za mene to najbolji dokaz za Božje postojanje. Vi možete ubeđivati ljude, jeste, Boga možete vidjeti kroz dela prirode, možete da ga vidite kroz njegovu reč, možete da ga vidite, ne znam ja šta, kroz delovanje, kroz vašu savest i tako da. Mi znamo sve te različite vrste Božjeg otkrivenja. A ja ću vam reći, za mene, najjače otkrivenje Božjeg postojanja je da u ovoj knjizi imate unapred 600 godina, 2600 godina, opisane događaje i svi ljudi na ovome svetu se trude da urade drugačije od onoga što je napisano. Svi, milijardi se pokušavaju da urade drugačije od onoga što je napisano i na kraju bude onako kao što je napisano. I Bog je to rekao. Biće to ovako. On je rekao više od 600 godina unapred, doći će Mesija koji će se mučiti. I tačno u godinu proročanstvo od 77. kod proroka Danila se ispunilo više od 600 godina unapred. Pitajte nekoga koji hoće da vam pogađa budućnost, da li spremam da vam prorokuje nešto za 70 godina unapred, a ne 600 i nešto godina unapred. Oni za sutra pa još nisu sigurni. Ali Bog kaže i to će biti tako. I on je rekao, evo ću doći skoro i učinit ću kraj zlu i grehu. 10 devojaka nas podsjećaju. Vrata će se uskoro zatvoriti. Naš identitet, srž postojanja hrišćana kao što smo mi, je nada. A nada podrazumeva objašnjenje da Bog ima rešenja i da će zlu učiniti kraj. To je radosna vest o sudu.
Kada mi kažemo bojte se Boga i podajte mu slavu jer dođe čas suda njegova, to znači nema više patnji, nema više suza. Jer kao što kaže Otkrivenje 21. glava, i videh novo nebo i novu zemlju. I Bog će otrati svaku suzu od očiju njihovih. I neće više biti ni plača, ni bolesti, ni suza, ni smrti. Neće biti više jer prvo prođe. To je najradosnija vest koja može postojati. I to je svetlost koja nas vodi kroz tamu. Može se desiti da se uspavamo. Može se desiti. A ja bih želeo da vam predložim posle ovakvog izvanrednog dečijeg programa. Kad dođete kući, kad imate malo vremena za vašu klet, ne kada vas drugi vide, nego kad imate vašu klet, zatražite da upoznate vašeg Boga, vašeg spasitelja, sve bolje i bolje. Upijte Isusa Hrista. Postanite kao što je On. Ljubite kao što je On ljubio. Propovedite kao što je On propovedao. I onda ćete videti da je ova priča napisana i za vas i za mene. I da nam je jako potrebno. I da mi moramo biti radosni što imamo to svetlo koje će objasniti ljudima da sve neće biti ovako rutinski za uvek u jadu i u bedi. Rešenja nema na političkom nivou. Rešenja nema na ekonomskom nivou. Rešenja nema na ekološkom nivou. Možete nabrojati sva moguća rešenja. Nijedan političar neće uspeti da nađe rešenje za previše različitih problema koje postoje. A ja imam i ličnih mojih koji on nikako ne može reći. Posebno onaj najveći problem, a šta ćemo kad dođe kraj života? Ko će mi omogućiti da nastavim za večni život? Nijedan političar to vam neće dati. Ono što nam je potrebno je upoznati Isusa Hrista. I kada upoznamo Isusa Hrista, onda imamo odgovor na sva pitanja i na ono najvažnije. Kako ući u Carstvo Božje? Carstvo Božje, kako je rečeno ovde, priča je izneta, Carstvo Božje je kao 10 devojaka. Carstvo Božje je kao 10 devojaka. Što znači da je Bog predvideo da će biti mnogo onih koji će početi da idu ka tom Carstvu Božjemu. Mnogo će biti, ali malo onih koji su izabrani. Neka nam Bog pomogne da možemo nastaviti naše razmišljanje o ovako lepim stvarima kao što su nam danas prikazane i da ne budemo među onima koji će doći ispred zatvorenih vrata. Mi zaslužujemo mnogo više od toga. Mi zaslužujemo ličnu povezanost sa našim spasiteljem. Amin.